opet rumena svanuća, škola mi je najmilija kuća. Prođe leto, dođe jesen rana, škola mi je na početku dana. Bila, bela, plava ili žuta, škola mi je na početku puta. Duva vetar, šume leto pole, šta bi čovek da mu nije škole? Mrak bi bio noću i danju, živeo bi ko majmunu granju. Peto kukuriće sa polota, škola ti je svitanje života. Bravo!